Ajde da ti ispričam, Jović me vodio da vidim novi vinograd, pa... Evo, sad ću samo da se presvučem i dolazim. A, dobro, idem ja da jedem, gladna sam. Idem. Nisi mu rekao? Naravno da nisam. I nemo, ja ću da mu kažem. Ali ja i dalje mislim ono što sam rekao. I ja isto mislim. Razmišljala sam u vezi s onim mojim problemom, znaš? I? Mislim da mi treba tvoja pomoć. Najgledanija domaća serija Tajne vinove loze večeras u 20 na prvom programu RTS-a.